Dragan Bjelica, dobar dan. Dobar dan. Moram ovako zvanično, jer ti si za mene Gaga ili Gagi, jedan divan dečko koga iz subote u subotu gledamo, na grudima nosi Pirot i nekako nam je dvostruko lepo zbog toga što te poznajemo, što si divan čovek i zbog toga što baš igraš za Pirot. Hvala ti na tome. I sad ono što ja želim da kažem u uvodu, juče kada smo se čuli, ti si me oduševio, rekao si, evo me sa decom u moru, znam da si u Beogradu, znam da si stalno na utakmicama i ti trenuci kada dođeš kući, onda je to nešto što je, pretpostavljam, lepše jedino od onih pobeda kojima se raduješ. Jeste, pa znate šta, ja sport mi je ogromna ljubav, naravno ljubav prema deci ne treba da se pominje, ali ja to stano nekako moj to sam trening, dobro ovaj mali godinu dana, pred 4 dana, ali Lola ima 3 godine, ćerka, i on, njoj smo slavili juče rođendan, uvek je vodim na košarkaški teren i to mi je sve povezano nekako. Nadam se će tati stopama bar da zavole sport, ali kako smo završili turnir juče, to jest ne juče, ima već u nedelju, odnosno u subotu na Zlatiboru, ja sam odmah pojurio, jedan drugar me odvezao do Pripolja na železničku stanicu i sjurio sam se ovde na more, oni su ovde već mesec dana. A gde si na moru? Ovde rijeka Reževići između Petrovca i Budve, odnosno Reževići između Petrovca i Budve, sam u, tetka mi ima ovde kuću, pa tu mi letuju majka, supruga i dvoje dece. A ti si rođen gde? Ja sam rođen u Beogradu. U Beogradu? Iako mi je prezime crnogorsko-hercegovačko, tako kažem. Dobro, ti si naš u svemu, ma gde se rodio i ma ko bio.